I često se priča na koji način da prepoznamo toksične odnose, da li u prijateljstvu, da li u ljubavnom odnosu, kako preboleti bivšeg ili možda nekog, ili partnera, ili prijateljicu itd. itd. Sad je došao trenutak, pošto jeste ovo posljednja emisija Grand Magazina u ovoj godini, kako sve to da otpustimo i da zaista sve te boli i tuge ostanu u 2023. godini, da li ima neki recept, a sigurno ona mora da ima ona recept, ako ona ne zna, verujte mi, to ne postoji. Je moje veliko zadovoljstvo. Prvi put od kada je postala majka Divna Milovanović. Dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, Sanja, i hvala na pozivu u ovu, ajde da kažemo, finalnu emisiju. Yes. Da zaključimo ovu godinu iza nas. I lepo smo se družili i tamo da onako je pozdravimo i da uđemo sveže i nove u narednu. Boga mi, ti izgledaš baš sveže. Samo izgleda. Da kažemo svima koji su možda novopečene mame da se ne zavaraju time, da se ne frustriraju ako ne izgledaju sebi sveže. Mi koji smo negde javno izloženi, samo bolje znamo da se našli. Samo misliš da je to. Mislim da je to. Dobro, dobro. I to je neki vid uteke što je potpuno ok. Ne treba se opterećivati. Verujem da je dosta teško svim kako izgleda, koliko je koja žena oslabila, posebno u ovoj eri kada sve to se nekako gleda na Instagramu i znam moje prijateljice i koje su se porodile i koliki je to stvarno bio stres da bude sada i majka i sva ta nova uloga. Jeste. Tako da ne treba sebi stvarati dodatni pritisak jer ta uloga je koliko lepa, toliko i teška i svesna sam koliko većina žena ima potrebu da se vrati staroj sebi, ali nemojte žuriti, nemojte propuštati neke trenutke jer neće se ponoviti, a sve ćemo ostalo stići. Tako da svako svojim tempom. Bravo, bravo. Tvoj odličan tempo. Pa da, zavisi, del je bolje nego što jeste, ali hvala. Ja, hajde, hajde. E sad, čula si najavu i naravno dogovarale smo se. Rekla sam ti šta bih volela prosto da damo neki savjet i sve ostalo. Često se je govorilo i o toksičnim vezama. Da li su definitivno i da li možemo nekako da prepoznamo, ajde da krenemo odatle, šta je definitivno vid toksične veze? Koji su to znaci kad kažemo, ok, ja sam u toksičnom odnosu, bilo da je to ljubavni ili prijateljski ili poslovni. Kada je reč o jednom sigurnom, ajde da kažemo crvenoj zastavici, da smo u toksičnom odnosu, ukoliko niste sigurni da se nalazite, ja volim da kažem, to su neka kontrolna pitanja. Prvo kontrolno pitanje koje sebi možemo da postavimo, da li se ja sebi više sviđam od kad sam u ovoj vezi ili manje. Jer činjenica je da ako smo u nekoj vrsti toksičnog odnosa, počećemo sve lošije da mislimo o sebi, verovaćemo da ne vredimo, verovaćemo da nismo dovoljne, da nismo dovoljno lepe, pametne, uspešne, što god da je ranije bilo drugačije. I ono što je najvažnije, vidjet ćemo kako vremenom počinjemo da postajemo na lošija verzija sebe, a u zdravim odnosima bi trebalo da bude drugačije, odnosno trebalo bi da se kroz odnos razvijamo, da rastemo zajedno sa partnerom, tako da prvo pitanje je da li se sebi više sviđamo, drugo pitanje je da li sebe krivim za loše stvari koje mi druga osoba radi. I mislim da je to negde jedan od sigurnih pokazatelja da se nalazim u toksičnom odnosu, možda najsigurniji, a to je da kada nas neko loše tretira, loše se ponaša prema nama, spremni smo da okrivimo sebe. I da izađemo sada iz te uloge žrtve u kojoj se uvek nekako ušuškaju ljudi. Jadan ja, jadna ja. Kako da mi prepoznamo da smo mi toksični za neku osobu? To će osoba koja je zaista toksična jako retko sebe pitati. Mene ljudi često pitaju kao, možda sam ja ta koja manipuliše. Mi manipulišemo čak i kad smo u ulozi žrtve, ali uglavnom sebe. Ne drugu stranu, a oni koji manipulišu druge i koji imaju potrebu da kontrolišu odnosima, ne postavljaju ta pitanja. Tako da čim se to pitate, nije vama problem. Osim da izađete iz tog odnosa, to je odgovornost, definitivno. A isto pretpostavljam da je slična situacija kada je prijateljstvo. Pre neki dan sam pronašla na Instagramu 5 znakova da vam neko nije prijatelj. Poprilično su onako, za moje mišljenje, onako laički i generalni. Kako možemo da prepoznamo da neko nama nije prijatelj? Da li je to onaj trenutak kada zaista se nekoga tiče neka situacija pa vidimo njegovo ponašanje, da li je na našoj strani ili i pre toga? Mislim da se to uglavnom vidi u nekim situacijama kada nam krene na bolje. Ljudi često misle, pravi su mi prijatelji oni koji su tu kada mi je loše. Verujem da je mnogo veći izazov kada ti krene na bolje, zato što tu onda dolazi zapravo na test nečija dobra namera prema tebi i ljudi vole da budu tu kada je nekom loše. Ne samo zbog toga što žele da ti pomognu, nego i zato što na taj način sebe teše da je njima bolje. Pa tu imaju neku vrstu sekundarne dobiti, odnosno osjećam se bolje po pitanju sebe jer sam tu, tebi je loše, ja te tešem, isto vremena
istovremeno se hranim time da ipak moja situacija nije tako strašna. Mnogo je veći test kada nekom krene dobro i kada počne onako naglo da napreduje, ko će tu ostati. Tako da ako se neko raduje vašim uspesima, iskreno raduje. Ne mislim na ljude koji se pojave samo kada vam je dobro, a nije ih bilo do tada, jer tu može da se radi opet u nekoj vrsti koristi. Ali neko ko je sa vama bio i kada vam je loša, ali može da se nosi i sa time da vam je možda bolje nego njemu u toj situaciji ili u nekom trenutku, onda mislim da tu možemo da pričamo o pravim prijateljima. Da, da. E sad, kako da otpustimo sve ono loše i da ostavimo u 2023. godini? To je čitav jedan proces, pretpostavljam. Jest. Ali koja je polazna tačka? Prihvatanje. Mislim da ljudi često veruju da iz nečeg mogu da izađu samo onda kada ne prihvate da se desilo, i to u stvari jeste najteži korak, da mi prihvatimo da se nešto desilo. Mi, ako pričamo o preboljevanju, ne samo odnosa, nego o preboljevanju bilo čega, da, što ti se desilo, a nije ti bilo prijatno, imamo različite faze. To je čitav proces koji nekada može da traje i po godinu dana, ali je jako važan taj moment priznavanja trenutne situacije, prihvatanja da smo u njoj i onda preduzimanje nekih koraka i vraćanje odgovornosti sebi. Jer dok god krivimo okolnosti, druge ljude, zašto je meni ovako, takva je okolina, takva je država, takvi su ljudi i tako dalje, propuštamo priliku da uradimo ono što je danas. I stalno se fokusiramo na to šta su drugi nama loše uradili. A onog momenta kada prihvatimo, ok, tu sam, gde sam, ajde da vidim šta ću ja s tim, možemo da pričamo o nekoj vrsti promene. Zašto se tako ljudi grčevito drže prošlosti? I kažu, teško je i najteže naučiti sebe živeti u sadašnjem trenutku, jer prošlost i budućnost ne postoji. Zašto se toliko ljudi, većina ljudi, veže za tu prošlost i zna da nešto nije za njih i nije dobro za njih, iako je otišlo iz života, znači da nije njima namenjeno, tako ćemo karakterisati. Zbog čega? Misle da može da se ponovi, da se vrati. Ima i toga. Neki ljudi čak nesvesno odbijaju da prebole, jer na neki način održavaju taj odnos u životu dok god pate za njim. To je jako česta situacija, posebno kod žena. Dok god ja patim, to nešto i dalje postoji. Onog momenta kad zaista prebolim i pustim, znači da je zapravo gotovo. Ja znam žene koje se godinama nakon nekog raskida, razvoda, prekida neke veze, odnosa, nadaju da će to nešto moći da obnove i pate sve vreme, odbijaju da prebole, nesvesno, naravno, svesno se trude, ali naravno to ne uspeva. Svesno se čak trudi da nađu novog partnera i uvek biraju slične, odigravaju negde isti scenario, i onda dođemo do toga da moraš da prihvatiš taj kraj, upravo to prihvatanje. Prihvatiš da je kraj, otuguješ koliko ti je potrebno, potrebno je da mi otugujemo. Znači, tuga nije zabranjena emocija, jer mi danas živimo opet u nekoj eri kada nam je i sreća i pozitiva nametnuta. To već isto prelazi u neku vrstu toksičnosti. I onda kada kažeš tužna sam, hoću da se isplačem, neko kaže ajde, ajde, ustani, ajde, brzo, lako ćeš ti to. Da. Dajte sebi vremena da odbolujete, i to je zapravo najbrži način da se izađe iz nečega i da se odvežemo. To je ključno. Odvezati se, jer neki odnosi nas drže vezanima, čak i kada su formalno gotovi, ukoliko smo emotivno i dalje ostali zaglavljeni u njima. I oni koji su prihvatili, da, ali opet nisu otpustili, dešava se. Dešava se. A šta onda? Koji su koraci? Jel postoji neki zaista kao korac, je, sad radi to, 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 to? Pa, zavisi od situacije, ali prihvatanje već jeste taj inicijalni korak da bismo mogli da krenemo da otpuštamo. Otpuštanje se ne dešava odjedno. I ono takođe ima svoje faze, i nekada taj put preboljevanja deluje kao da pravimo jedan korek napred, a pet unazad. Jer imamo te ciklične faze kada nam je teško, pa onda deluje kao odjedno mi je bolje. Ali ono što se definitivno dešava kroz vreme je da ti je sve više lako i sve više imaš dobrih trenutaka, a sve manje onih bolnih, dok u jednom momentu shvatiš da ti samo nije važno. Mislim da taj moment potpunog otpuštanja dođe tako neprimetno i da se samo u jednom trenutku uhvatiš da te to nešto više ne zanima. Znači, otpuštanje ne znači da mi ni nekog mrzimo, ni da imamo potrebu za poravnanjem nekog odnosa. Kada neko nije ispao fair, sad ćemo mi njemu dokazati. Otpuštanje pravo se desi onda kada ti više ništa nije važno. Ni da dokažeš, ni da pokažeš, ni da se poravnaš. Ni da čuješ izvini. Ma ne, ma nikako, ne. Ništa. A to je najveći poklon sebi. Ljudi često kada pričamo o tom oproštaju, jer oproštaj je između ostalog sastavni deo tog otpuštanja, da oprostiš i drugoj strani i sebi, imaju potpuno pogrešnu percepciju. A kad kažemo oprosti, ljudi misle često da je to opravdavanje tuđeg ponašanja, davanje zelenog svetla ili još gore ostanak u takvom odnosu. Oproštaj samo znači neću više da se bavim tobom, neću da se ja trujem emocijama koje su loše po mene, verujući da tebe kažnjam time, a tebe možda nije ni briga.
Da prosto investiramo još uvek svoje vreme. Samo pusti i to je negde, pošto znam da je to mnogim isto bitno, i najbolja osveta. Nastavi svoj život i mislim da bolja osveta od te ne postoji. Ja obožavam tvoju rečenicu i često te citiram kad kažeš moramo da učimo da nas boli uvo. Tako je. I onda možda konkretno u nekim situacijama da pomislimo da li bi to možda bio neki tvoj savjet, hajde evo i pitam te konkretno, pošto ja uvek tražim konkretne savete, što za sebe, što i za naše gledaoce, pre svega, naravno. Kada pomislimo na tu osobu, onda da vežbamo, boli me ovo. Ono, istinski, 2 mm svakog dana, da se pomeramo, da zaista će nas boleti ovo. Jer mi se bavimo, mi ostajemo zaglavljeni u toj prošlosti time što nas, između ostalog, ne boli uvo dovoljno, pa onda kopamo, tražimo neke informacije, smišljamo kako ćemo toj osobi nešto dokazati. A zapravo se sve vreme bavimo nekim ko nas je možda i povredio, ispao nefer prema nama i dodatno mu dajemo svoju energiju, propuštamo da u ovom trenutku budemo dobro, čak ako nam se ništa loše ne dešava, jer se bavimo o tom prošlošću. Yes. E, baš u inat njima nek vas boli uvo. To je najbolja osveta. Tako da, eto, to nek bude jedan od prvih zadataka za ovu novu godinu, da nas sve dovoljno boli uvo. Da, definitivno. Kako da znamo da je neki partner, momak, devojka, nije važno, vredan naše pažnje, vredan toga da mi investiramo svoje vreme i svoje emocije. Znači, izuzev tih crvenih zastavica, kako često to čujemo, znači, ovo je definitivno, nemojte sa njim da budete, ne ulazite. E sad, s druge strane, kako ćemo znati da je dobra stvar? Pošto govorimo o ljudima i sve češće zaista primećujem da ima toliko manipulatora. Jeste, na svim poljima. Da zaista više ne znamo da li nas neko manipuliše i laže, ili zaista fantastični, mislim da se razumemo, apsolutno manipulatori, jedan red flag apsolutni, ali umeju da zamute. Apsolutno, meni se nekada desi da mi osobe s kojima pričam kažu sad kad je dobro, ja se toga plašim, jer čekam kada će da krene na gore. Ne treba, to je zapravo onda znak da su nas manipulatori doživotno odredili da praktično i odnosima koji su vredni pažnje, mi stalno budemo u grču i uplašani, možda ih na taj način i pokvarimo. Ali ono što bih ja negde stavila na prvo mesto, posebno ako pričamo iz ugla žene, kada je reč o muškarcima, to je da vidiš da mu se poklapa to što priča sa onim što radi. To često umemo da izostavimo. Mi žene volimo da slušamo šta neko priča, kako obećava, kako lepo laže. I onda čak i kada dela apsolutno izostanu, mi se hvatamo za to šta neko priča. S druge strane, jako bitna stvar, da li nam neko uliva osjećaj sigurnosti. Jer u pravim vezama mi treba budemo sigurni. To nekada ljudi umeju da mešaju s dosadom, pa kao čim je stabilno, znači da mora da bude dosadno, apsolutno ne. Samo moraš da imaš u tom partneru oslonac, a ne izvor patnje, nesigurnosti, razmišljanja, preispitivanja i tako dalje. I posebno kao žene, mi imamo izraženu i tu intuiciju, samo je retko kada slušamo, ako imate neki osjećaj da nešto nije u redu, nemojte ga ignorisati. Naravno da ne treba automatski uzimati to zdravo za gotovo, ali obratite pažnju, nemojte taj osjećaj potiskivati i sklanjati ga po stranu zato što vam možda u tom trenutku se ne dopada ili vam ne odgovara, nego obratite pažnju zašto imate taj loš osjećaj. Često se javi s razlogom. Nikada nije slučajan. Kada vratimo film, često, to se i meni dešavalo sa ljudima koji su nas povredili, ne mora da bude reč o partnerima, uvek smo na početku imali loš osjećaj. Ali ignorišeš, pa nema veze, pa ti neko se učini kasnije simpatičnim, želiš da veruješ da je nešto konačno kako treba, a onda se setiš da je taj prvi moment i prvi neki tvoj impuls bio ipak neka vrsta otpora i neka negativna, neprijatna emocija. E sad, dolazimo do tog trenutka. Sve češće, retko zapravo se dešava da odmah je veza u redu. Dobro. Jedan dejt, drugi dejt, poljubac se desio, mi smo u vezi. Dobro. To je tako divno, ali to baš retko bi slušao. To više ne postoji. Ja mislim da to više ne postoji. Nekada se to podrazumevalo. Mi se poljubimo i mi smo sad u vezi. A danas ti treba da gomilu nekih signala rastumačeš da bi znala šta druga strana želi, a šta ne. I to jeste jako frustrirajuće. Ali ja bih negde savjetovala i žene, pošto žene su uvek nekako te koje brže žele da definišu te odnose, da ni one
prva tri meseca ništa ne uzimaju zdravo za gotovo, jer možda ni vi ne želite da budete s tim nekim u vezi. Mi stalno polazimo da li on hoće da bude sa mnom. Čak i da li ti hoćeš da budeš s njim. Da li ja hoću da budem s tobom? Možda te ja uopšte i ne poznajem. To što si mi super posle dva viđanja ne znači da ćeš biti i posle 22. Hajde da ja i sebi dam vremena. I to generalno žene bi trebalo da počnu da rade, jer znam kako žene funkcionišu i radim sa njima i sama sam žensko. I kad god idemo negde, mi se pitamo kako ćemo mi delovati nekome. Bilo da je reč o drugoj ženi, bilo da je reč o muškarcu, i uvek je pitanje kakav sam utisak ostavila, da li sam mu se dovoljno svidela. Ajde da obrnemo, da li se on dovoljno svideo tebi? Da li ti hoćeš njega? Da li će on meni da se svidi? Da li će on dobro da se pokaže? Istina. Istina. Malo, ajde da vratimo sebi tu moć. Nije sve samo do njih. Mislim, i ti se pitaš. A paradoks je da žene, čak i kad im se neko ne svidi, ako se ne pokaže da je dovoljno zainteresovan, imaju potrebu da bi sebi nešto dokazala da se onda kače na tu osobu i da se lepe. A zbog čega je to tako? Pa potreba da dokažemo sebi da smo... Pa jeste, sujeta. Ali samo mi budemo na kraju povređene. Prava, zapravo, ljubav prema sebi, između ostalog, osetiš kad počnu da ti se sviđaju oni kojima se sviđaš, a ovi ostali samo prestanu da ti budu interesantni. Što bi gubili vreme? Bukvalno je tako. Posebno na početku kada nismo emotivno investirani, kada vidiš nekog drugi put, ne možeš biti baš toliko emotivno vezana, čak i ako ti se jako dopao, ako vidiš da te ne tretira kako treba, pa tad je baš najlakše okrenuti se i otići. A zbog čega toliko taj strah? Evo i ti sada kažeš dajte sebi vremena da vidite da li se vama neko dopada. Šta je sad toliki taj problem biti u vezi? Zbog čega je to toliko obavezujuće? Zbog čega je to toliko postalo kao nešto što nije dobro? Ne znam zašto se ljubav tretira kao neki vid virusa koji će nas razboleti i učiniti nas manje sposobni. I gotovo je sa nama. I gotovo je sa nama, da. Ja sam sa nekim muškarcima baš pričala na ovu temu i onda sam dobila odgovor, pa znaš ti šta mi sve gubimo kad uđemo u vezu? I sad ti nabraja, ne mogu da izlazim, ne mogu to i to deluje sad kao neka ekstremno dugačka lista stvari koje on više nikada neće moći. Pritom se nigde ne spominje šta dobije ulaskom u vezu, ali onda ti kad pogledaš tu osobu, on to ne radi ni tada. Zapravo, ono što mi gubimo je iluzija o mogućnostima. Mi živimo u vremenu, zahvaljujući društvenim mrežama, ovim tehnologijama, gde nam deluje da svi imamo jako puno izbora. I ti kad uđeš na taj Instagram, pa vidi ova je tu, ova je tu, ovo je dečko to poklonio, kupio, odveo. I deluje ti da imaš neograničene izbore i da svaki put kada se opredeliš jednu konkretnu osobu, sve te druge potencijalne mogućnosti gubiš. A činjenica je da te mogućnosti nisi imao ni kad si bio sam. Gomila tih muškaraca kada nabroje šta sve gube, zapravo to nemaju ni kad su sami. Kao gubi mogućnost da se viđam sa njih pet. Pa se vidiš sad, ne vidiš se ni sad, ne vidiš se ni sa jednom. Ali imaš iluziju da bi mogao. E to je zapravo to što nam deluje da opredeljenjem za jednu osobu mi gubimo sve one druge koje bi mogli da imamo, koje nam deluju po defaultu bolje. A zapravo je to samo iluzija. To je negde i problem ovog vremena gde mi možemo da se upoređujemo i sa ljudima koji žive i na drugom delu planete i onda vidiš šta ko radi, šta ko ima, kako kome ide u životu i veruješ da sve to propuštaš ako se ti konačno predeliš za jednu osobu. Tako da ima delimično toga. Da, ali toliko se priča o ljubavi, toliko svi žele ljubav, što je potpuno prirodno i tako i treba da bude. Međutim, kada dođe do tog trenutka, čekaj, mi ćemo polako, malo da vidimo i tako dalje. Kako ti definišeš to? Eto, ti zaista radiš taj posao, da čuješ razne priče, razna pitanja. Postoji još jedna stvar, a to je da živimo u vremenu kada nam se na neki način sugeriše da treba sebi da budemo najvažniji. Ja to uvek ističem. Mi moramo sebi biti najvažniji da bi mogli da budemo u zdravom odnosu. Ali ako želimo da sebi budemo jedino dovoljni i potrebni, u nekom trenutku to će biti prepreka za ulazak u odnos. Jer ako si navikao da sve podređuješ isključivo svojim potrebama, a većina nas jeste, polazimo od sebe, posebno ako ulazimo u veze u nekim godinama kada smo i ostvareni i poslovno i financijski možeš sebi da priuštiš neke stvari, to zapravo deluje više kao odricanje. Sad ja moram da se prilagođavam nekom. Neću da me neko pita ni gde sam pošla, ni kad sam došla, ni da li ću da skuvam, neću. Ništa me od toga ne zanima. I zaista nekada ulazak u vezu traži od tebe prilagođavanje na koje te niko nije pripremio. Mislim da nas niko ne priprema za to da veza zapravo treba da bude uzajamnost i da moramo stalno da komuniciramo. I onda ako imaš ideju partner, mora da bude neko ko će meni apsolutno da se prilagodi.
prirodi, gde neću morati ništa kod sebe da korigujem niti da menjam, onda smo tu u problemu. Ili ćemo nalaziti osobe koje su spremne da trpe pa da ih mi počinjavamo sebi, ili nećemo biti u vezama, bežat ćemo od veza. Tako da ne slažem se s onim što je bila negde parola naših roditelja da sve mora da se istrpi zbog braka. Apsolutno ne. Ne mora sve, niti treba, ali moramo shvatiti da onog momenta kada uđemo recimo u brak ili u neku zbiljniju vezu, počnemo malo da razmišljamo iz tog ti i ja, a ne samo iz ja. Pa, mi. Da, mi. Tako da onda to nekada deluje kao žrtva, ali opet kažem, nigde se ne spominje šta se tu dobije. Stalno pričamo o tome šta gubimo kad uđemo u vezu. I ono što mi se nekako nameće samo po sebi pitanje, pričajući sa svojim prijateljima baš i ovih dana i ovih par nedelja, i tako smo se vratili u te neke lepe godine, i sad su ove lepe godine, da me neko ne sveti pogrešno. Da, da, bile su i one. Ali kada sam imala 17, 18 godina i slušam svoje bratanice koje imaju toliko godina i sada, i vrlo onako jednostavnije ulaze u te ljubavne odnose, ne komplikuju. Da li taj strah od ljubavi raste godinama? Da li je to nešto što si upravo i rekla, moramo da se prilagođujemo, sva smo već u nekim godinama zrelim, da znamo tačno šta nećemo. Možda nismo sigurni šta hoćemo, ali znamo šta nećemo. Kao da raste taj strah od ljubavi sve što smo stariji. Zbog čega je to tako? Pa sigurno zato što smo i više puta povređeni do tada, pa nam se život više svede na izbjegavanje ponovne povrede nego na potragu zaista za ljubavlju. I onda nekada ljudi, ako su bili puno povređeni, se štite time što ne ulaze u odnose. Neću da me neko ponovo povredi, kako da to postignem, pa neću se ni preterano vezivati, neću se zbližavati, bliskost mora da povredi, i onda imamo ili površne odnose ili nemamo nikakve odnose, i to negde dolazi kao posledica tog straha od toga da budemo povređeni. Neki to definišu kao strah od vezivanja. Zapravo, strah od vezivanja ne postoji. Postoji strah od povrede koja dolazi usled vezivanja. A to mlađe generacije nemaju. Zato se i najlakše zaljubljujemo u tim nekim tinejdžerskim godinama, jer tada smo tek na početku otkrivanja tog sveta muško-ženskih partnerskih odnosa, kako god. I onda nam sve to deluje novo i deluje da je sve to tako, nas će sve da zaobiđe, što nam drugi možda i govore. A onda kada osetiš iskustveno neke stvari koje te povrede, onda počneš mnogo više da paziš, da kalkulišeš, da razmišljaš, i ima toga, posebno u današnje vreme. Šta ćemo sa onim ljudima koji nemaju te strahove, iako imaju svo pravo ovog sveta da ih imaju, i više puta su bili povređivani, možda ostavljali i oni, ali i one, ali nemaju problem uopšte da uđu u takav odnos. Je li s njima sve u redu? Pa naravno. Pitam za drugaricu. Ne, naravno da je sve u redu. Samo bi bilo dobro je to ako postoji neki šablon u svemu tome. To je ako vidiš da se nešto ponavlja. Svima se nama nešto ponavljalo. I onda misliš, meni se takvi lepi. Ili stalno to meni mora da se desi. E, okreneš stvar pa pitaš kako ja ovo svaki put izazovem. Ne u smislu krivljenja sebe, nego u smislu odgovornosti. Čekaj, možda ja nešto mogu da promenim. Nikad lakše ako treba ja nešto da menjam da bi prestali da mi se dešavaju ovakvi muškarci, žene, nebitno, poslovni saradnici, šta je to što ja mogu da uradim da mi se to više ne ponavlja? I ako imaš šablon, izvučeš to i teraš dalje, ali zaista strah je emocija koju moramo da imamo. Ona štiti, ali često nas koči da probamo nove stvari, da ulazimo u nove odnose, da se otvorimo. Zašto je to kao, zašto se ljudi drže prošlost, između ostalog? Zato što je to što je u prošlosti, koliko god bilo bolno, teško, izvesno. Znamo kako da funkcionišemo u tom poznatom lošem. A ovo novo, čak i ako može da bude dobro, neizvesno je. I onda taj strah od nepoznatog nas često koči da uradimo najbolje stvari u životu. Tako da, ako nema tog straha, to je u stvari super. To je odlično. Ovo je zapravo i odlično to što si rekla. Ipak je to poznato ljudima, pa se zato možda grčevito drže toga. Sad, pre nego što otpuste možda neki, kaže Mešo Selimović, ne valja krpiti ni haljinu, kamoli ljubav. Da. Šta misliš ti o čitavoj toj priči kada su bivši partneri u pitanju, bivši prijatelji? Uvek vezujem tu sad i prijatelje, zato što sigurna sam da svi smo bar imali neke prijatelje s kojima smo razmišljali da li treba da obnovimo odnos i da li je to bilo znak da zaista nije nam neko prijatelj, već je ta ljubav bila jednosmerna. Da. Da li ti misliš da treba krpiti ljubav? Zavisi od situacije. Nekada se ljudi raziđu zato što u tom trenutku nisu
kako kažemo žargonski, na istim talasnim dužinama, odnosno nisu u istoj fazi razvoja. Ne želimo iste stvari u istom trenutku, ali niko ništa nije uradio nekom loše. U smislu nismo povredili jedno drugo i tako dalje. I onda se sretnu posle 10-15 godina i odjednom se poklapamo u svemu. Ali ako je bilo puno povređivanja međusobnog, ako je bilo puno loših stvari, zaista ne verujem u to da može postati odjednom bolje i mi samo možemo na silu pokušavati da neke stvari suzbijemo, odnosno da nam manje smetaju, da sebe silimo da ih prihvatimo i da zaboravimo, ali činjenica je da to ostaje kao neki naš prtljag koji vučemo kroz život i onda ti odnosi postaju ni teški, sumorni. Tako da ako se neko razišao samo jer su mu se putevi razišli, jer nije bilo nekog međusobnog povređivanja ili nekih loših stvari. Ili manjka ljubavi. Tako je, tu ima, čak nekada takvi odnosi funkcionišu i najbolje. Jer onda činjenica da su se ljudi ponovo spojili, znači da su zaista spremni i da zaista žele da budu zajedno. Tako da ima nade, čak i za to. Ne treba biti onako preterano decidan, ali ako ima puno toga lošeg, ja nisam za to. Ne. Ako se haljina baš mnogo pocepala, bacite je. Bacite haljinu, uzmite drugu haljinu. Tako je, tako je. Drugu, lepšu, skuplju, što god. Nova je godina. Nova je godina. Da. Mislim da smo dali neke korake. Znači, treba prvo prihvatiti... Da, prihvatiti i oprostiti drugoj osobi, ali kad kažem oprostiti, znači samo prestati da ti bude važno, otpustiti to, doneti odluku da nećeš sebe više trovati tim, oprostiti sebi ako imaš nešto sebi da oprostiš. I ono što je važno, to sigurno znaju svi koji su prešli, pa ne 30, 25, u koliko vreme brzo prolazi, nemamo vremena da se bavimo reciklažom, ali bukvalno smeće iz prošlosti. Nešto je ostalo u prošlosti, kao što ne skupljate smeće po kući i čuvate ga i pregledate svaki dan, nemojte ni te odnose, ima toliko toga što možemo da novo pokrenemo, da uđemo u nešto, da prosto mislim da treba tome dati šansu, treba sebi dati šansu, da nam bude dobro. To je, ja mislim, važna odluka. Da. Da. Ja volim rečenicu Katarine Velike i Milan Mladenović je divno to napisao i uvek volim tu rečenicu koja me koliko puta pomogla u životu. U svakom porazu ja sam video deo slobode i kad je gotovo, tek tada znam da je počelo. Tako je. Tako da to je nešto što volim i apropo ove teme. Hoćemo mi uskoro čuti možda neku tvoju pesmu napisanu? Biće, evo sada i na tome radimo, s obzirom da sam više kod kuće, imam sad i više vremena. Dobro. Tako da se sprema svašta i to mi je negde, onako sam sebi zadala za ovu novu godinu, pošto sam baš po tom pitanju bila lenja, moram da priznam, ali ajde, imamo. Ali imala si dosta posla s ove druge strane. I jeste, bila sam trudna, pa mogu kao da se vadim. Sad sve što sam uradila, praštite mi. ali rekla sam sebi da ove godine moram malo više da se po tom pitanju aktiviram, jer i teraju me svi, a ja sam sebi dala to kao malo lufta, ali sad već osjećam baš i ja potrebu, tako da biće. Odlično. Evo, obećavam ovde. Dogovoreno. Hvala ti najlepše na izdvojenom vremenu i sjajnim savjetima kao i uvek. Hvala tebi puno. Najviše volim kad se nas dvoje ovako ispričamo, a kamera nas slučajno snimi kao da smo popile kafu. Takav osjećaj imam. Nadam se da ćemo popiti kafu u 2024. Trebalo bi, pošto smo u komšiluku. Istina. Hvala ti najlepše još jednom i sve te slušamo, pratimo te na Instagramu, fantastična si i zato si tako i uspešna. A sada nastavljamo dalje sa našom emisijom. Uživajte u muzici.